Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i u još jedan novi video. Za danas sam pripremila favorite mjeseca januara, favorite jako dugo nisam snimala i žela sam da vam pokažem eto šta sam voljela da koristim u mjesecu januaru. Tako da, ako želite da vidite šta sve ima to od proizvoda, vi nastavite da gledate. Krenemo od tela, tu imam onako, ne mogu da kažem najmanje proizvoda, ali ima malo proizvoda. Što se tiče mazalica, najviše sam voljela da koristim od Nakomi brenda. U pitanju je Body Mousse Coconut Banana Shake, ovo miriše prelepo. S tim što je dosta bogato i ja najviše volim da koristim uveče, zato što nekako toliko mi lepo ishidrira kožu, ujutru mi koža bude prelepa. Nije da se odmah obučete, malo je bogatije i masnije, tako da bolje je da se koristi, eto da kažem, uveče nakon tuširanja, prosto da možete malo da sačekate pa da se posle toga obučete, tako da meni je zaista fantastičan i imam još jedan, tako da čim ovaj potrošim, taj sljedeći ću da krenem da koristim. Imam jedan dezodorans, Shower Fresh Motion Activate Protection, ovo je Rexonin dezodorans. Dopada mi se, lepo miriše i zaista dugo traje, ja to stavljam zaista pomalo zato što je onako malo jači. Tako da stavljam pomalo i super mi je, da kažem, za tu zaštitu. Imam dva parfema, jedan sam dobila za novu godinu, a jedan sam dobila prošlog leta. I jedan i drugi volim da koristim i koristila sam u januaru. Prvi je Golden Rose Violet Mist. Ovaj parfemčić je predivan. Prvenstveno sam htjela da ga poklonim i čak sam ovdje na YouTube pričala o tome, rekla sam da ću ga nekome eto pokloniti jer imam dosta parfema i željela sam eto nekom da ga prosledim. Međutim, kad sam ga pomirisala, odustala sam od toga. Parfem toliko lepo i skupo miriše i kasnije sam pomirisala sve parfeme iz ove kolekcije i ovaj je najlepši, nekako bukvalno su pogodili šta se meni dopada, tako da parfem je ludilo i za svaku preporuku. Ovo je manja varijanta, postoji veća varijanta, jako lepo miriše i jako je dugotrajan i ja sam oduševljena. Sljedeći parfem, i o ovome sam pričala u nekom od prethodnih videa, kupovala sam nešto u Jasminu i dobila sam tester. I taj tester mi se tako vukao po fiokama, po torbama, ne znam, ja nisam ga ni koristila. I jedno jutro sam krenula i samo sam stavila dezodorans, zaboravila sam da stavim parfem, bukvalno sam izletala iz kuće. I kopala sam po torbi i vidim njega u torbi i ja se namirišem sa njim. Ja sam bukvalno bila oduševljena i znam da sam se tog dana vidjela sa sestrom i rekla sam, znači ovaj parfem ja želim u full size-u, toliko je lep i toliko je senzualan i dobar. I za novu godinu sam dobila poklon od Jasmina ovaj parfem u varijanti od 50, čini mi se, mililitara. Jeste, ovo je Saint Laurent Libre, miriše predivno, napisat ću vam tu negdje koje su mu note. Znači miriše prelepo, senzualno, baš je super parfem. E sada, pokazat ću vam proizvode za kosu. Imam dva proizvoda što se tiče kose i to znam, ogrešila sam se ovaj suvi šampon. Rekla sam u nekom od prethodnih videa, i to se često dešava, kada u startu iskejtujem neki proizvod, taj proizvod kasnije meni postane bukvalno must have u kolekciji, znači ne mogu da živim bez njega. Jeste malo jači miris, ali vi ne verujete koliko vam lepo zagladi kožu, kosu, koliko lepo osveži teme. Mene nervira kada se isveniram, operem kosu, nije ni bitno, i uđem u zadimljenu prostoriju. Znači to mi je jezivo i onda kasnije naravno moram da stavim suvi šampon, zato što ne mogu da perem kosu naravno svakog dana, niko nije lud. Toliko. Tako da, jako je lep šampon, ne znam da sam vam pokazala. U pitanju je Balea Coconut Hawaii, Hawaiian Coconut. Tako da, odličan je, u DM-u 250 dinara, tako nešto, tako da, to je to.
Sljedeća stvar su oči. Imam jednu maskaru za koju mi je Jeca rekla da je fantastična. U pitanju je Diego de la Palma. Nju možete pronaći u Jasminu također. Ovako joj izgleda četkica. Ja sam je i danas koristila. Bukvalno sam oduševljena. Trepavice su mi ogromne kada je koristim. Tako da zaista sam oduševljena. Što se tiče usana, pokazat ću vam trenutno favoriti što se tiče usana. Tri proizvoda. Prvi je olovka koju sam također hejtovala. U pitanju je Lasting Finish Rimmel Cappuccino. Ako sam hejtovala ovu olovku, uopšte mi se nije dopala, međutim eto, kao što sam već rekla, svaki put kada hejtam neki proizvod, priraste za srce i ja ga kasnije koristim. I kombinacija 2 nut karmina od Golden Rose, 13 i 37. Tu kombinaciju imam i danas na usnama i to mi je, da kažem, svakodnevna kombinacija za usne. Na proizvode za lice, tu uvek imam najviše proizvoda, a svaki put imam najviše proizvode za lice, tako da šta da se radi. Prva stvar je ovaj Aurin Beauty Blender. Prljav je, šminkala sam se, jako mi se dopada, jako je mekan i odličan je. I odnos cena kvalitet zaista fantastično, zato što sam ja ranije koristila Real Techniques od Sunđer koji je 1000 i nešto dinara, a primetila sam da se haba strašno brzo i jednostavno posle nekoliko korišćenja on je već skoro ofucan, da kažem, tako da počela sam ovaj da koristim i oduševljena sam. Što se tiče čišćenja kože, koristim lica. U pitanju je Neostrata Anti-Aging for Oily and Blemish Skin. Mi se dopada, čisti lepo kožu, koža bude fenomenalna nakon nje. Imam ovdje ovaj Pixi Glow Tonic, super je, međutim gotov je, tako da nadam se da ću isprobati još neki od njih. Ja sa njima još uvijek nisam ostvarila saradnju, ali te neke proizvode koje sam probala dopadaju mi se. Što se tiče hidratacije, imam dva proizvoda i to je Aven termalna voda, već sam vam pokazivala u nekom od prethodnih videa. I imam ovdje Aloe Vera Gel Mist, ovo koristim preko šminke, da ne bi bila suva od pudera za setovanje, tako da jako mi je dobar za tu namenu. Imam kremicu okoločnu, ovu koja traje bukvalno 100 godina. U pitanju je Vita C Bright Eye Cream. Ovo je brand Coxir. Ovo imate da kupite u DM-u i imate na Skin Temple sajtu. Ima 30 ml kremica i jako dugo traje, tako da se baš isplati. I što sam još htjela da vam pokažem? Htjela sam da vam pokažem ovu četkicu od Golden Rose koja mi se pokazala jako dobro za čišćenje kože. Tim je u kombinaciji sa ovim, tako da zaista mi je odlična, meka je i izuzetno je povoljna, tako da možete da prosto eto, zamenite neku skupu varijantu ovom četkom koja je izuzetno dobra i po meni jako, jako dobra, u smislu kao što sam već govorila, odnos cene i kvaliteta. Jako dobar proizvod, treba vam tako nešto za čišćenje, jer nikad ne možete da kažem tuferom da očistite ili da umijete prstima kožu, dakle treba nešto prosto što će je očistiti. Dakle, to su bili ti proizvodi koje sam ja obožavala da koristim u mjesecu januaru. Nadam se da ste uživali u videu i naravno vidimo se u sljedećem. Ljubim vas, ćao!